Ne smeju se vama. Kendiša na vezi. Oh my god, we have together, all together. Pre nego što se vratimo na zadrugu i na komentarisanje elite, moramo da kažemo da naš dragi kolega Kendi, danas ga možda sretnete kroz grad, ne znamo tačno gde je, koji deo grada, ali i danas, kao što ste navikli, ćemo podeliti nagrade, tačnije nagradu, ne znam šta je danas u pitanju, reći na Kendi, mislim da su slušalice, Kendi će odraditi taj kviz, ja, tebi, ti, meni, tako smo ga nazvali, i podelit ćemo nagradu od našeg dragog od naših dragih prijatelja Laptop Centra. Tako da ostaje da čekamo Kendijevo uključenje. Pa može, on je spreman. Mislim, da je spreman. Pa da, ako jeste, čeka, evo neko, on je rođen. Tu je nekdo rođen, spreman, Stefan Kandić, Kendin, ulica. Tu sam, drage kolege, nadam se da me čujete. A u ovom trenutku i da me vidite. Čujemo sve, super. Kako si nam, Stefane, lepo izgledaš. Veliki pozdrav svima vama u studiju, Kristini, Savinu, a prije svega Jeleni Pešić. E, Savina, ja te čujem, ali malo kasnije, tako da pusti sad mene da pričam. Da se ne bi preklapali, okej? Ajde, izvoli. Nalazimo se na Novom Beogradu. Ovo je Novi Beograd. Jako blizu tržnog centra Piramida, da eto, malo približimo ljudima i mi ćemo šetati tuda, u kraju ovih blokova, oko blokova 70 i 45, ako se ne varam. A nisam Milica Terzina, pa se ne varam. Tako da šetat ćemo danas tuda i nekom od naših dragih sugrađana dodijeliti specijalnu nagradu zahvaljujući Laptop Centru. Ovaj put nisu u pitanju slušalice. Znam da ste navikli da su to slušalice, da li one gamerske ili su one manje slušalice u pitanju, one ne treba ti žica, ništa samo staviš, niko ni ne vidi da imaš slušalicu, genijal. Ovaj put je Air Fry. Frajer, jedan ozbiljan frajer. Ljudi koji, kako se zove, su malo više u kuhinji, ljudi, žene, ili muškarci, ili mlađe i starije godine, svi koji su u kuhinji, više oni znaju o čemu se radi. Oni koji ne znaju, svakako će biti oduševljeni ili će oduševiti nekog sebi bliskog koji više voli vrijeme da provodi u kuhinji. U suštini, Air Fry ti je modern ekspres lonac, to je za koji ti ništa ne radiš, koji sve skoro sam završi jako brže nego što bi ti završio ovako kod svoje kuće za nekih 20 minuta, on to sve skuva bilo koju hranu, određenu hranu, čak dosta i brže. Tako da je jedna specijalna nagrada danas, tako da će danas biti malo teže. Pored pitanja, ljudi će morati da urade i neki izazov, koji u trenutku bude smišljen i šta se bude desilo i osvojit ćete to. Čuli ste gdje se nalazimo, dragi moji gledaoci, i ako ste u blizini, izađite ispred zgrade, prošetajte, javite nam se, pa ćemo popričati, pitat ćemo vas neka pitanja, zadati neki lagan izazov i nadam se, ako budete imali dosta sreće i pameti, uručiti vam nagradu. Danas je 1. novembar, što znači da je ostalo još samo 60 dana do kraja ove 2025. godine i pravo je vrijeme da uzmete poklon i možda taj poklon uštekate pa ga poklonite nekom pred novu godinu, kao vidiš kako sam se sjetio, razmišljao sam o tebi svih ovih dana. Kolege, šta da vam kažem, uživajte danas, mi vam se jako brzo javljamo, nadam se sa nekim dobrim i zanimljivim sagovornikom. Kendi, donde stas? Donde stas, Kendi? Ola, ola, kome je stas? Dobro jutro svima. Čujem da nešto repujete, šta radite, o čemu se radi, nisam baš najbolje ispratio, pošto smo šetali ovuda i tražimo ljude i dalje, naravno. O meni repujete, hvala vam. O tebi, Stefane. Čast mi, uvijek sam tio da se moje ime spominje kroz razne epske pjesme. Jeste nešto loše rekli možda? Ne, nikada. Ja to ne tebi dozvoljam. Nikad loše, kolega. Sve najlepše. Hvala. Sjajan dan danas, prelijepo je, mogu vam reći, tako da je to jedan predlog svima danas da malo prošetate i iskoristite još ovih par dana što mi je ostalo ovako lijepih, jer jako brzo će krenuti malo kiše, malo snijega i svega toga, ali u tim danima treba uživati. Kada bude kiša, gledajte Apolon i neke razne filmove, kada bude snijeg, izađite, malo zdravo je tada šetati također, jer se sve to, sve tu prljavštinu spusti snijeg. Imali smo jedan pokušaj da se osvoji Air Fry danas u kvizu Ja, tebi, ti, meni. Bilo je blizu, nažalost, eto, stali smo već kod prvog pitanja, ali vidjet ćemo šta će sada biti, da li ćemo sada imati više sreće i u kom smjeru će ovo otići. Mi smo i dalje tuda, malo smo se to spustili do Keja, malo da vidimo rijeku, da odmorimo malo oči, mozak i sve ostalo. I sad ćemo naravno pitati ljude da vidimo ko želi da učestvuje. Ja, sve okay. Mislim, kad bi oni odmah znali o čemu se radi i šta je nagrada, vjerovatno bi htjeli. Sve je okej, dragi kolega Savine. Ljudi polako izlaze i šetuju, evo neki su već počeli da treniraju. Krenut ćemo od ljudi koji treniraju, možda nije najpametniji ako me napadnu. Možda su spremni od mene, ali eto. Pitat ćemo da vidimo šta oni rade, da li su spremni. Ti si čuveni triatlonac, nemo da brineš ništa.
Da, da, ja sam samo lonac, brate. Ajde, nadamo se će neko da ti se pridruži. Pozdrav, ekipa! Da li želite možda učestvojiti u jednom laganom kvizu? 2-3 pitanja, možete da osvojite ozbiljnu nagradu. Da li je ko od vas raspoložen? Vidi, svi ste nasmijani, to je za početak dosta dobro. Vidi, 3 lagana pitanja, osvojiš sjajnu nagradu. E, Frej, možete u njemu da spremate sve, i zdravo, i nezdravo, i što vam god padne na pamet. Jel' ko želi da proba? Lošu ekipu si našu, ne vezu, mi sad žurimo. Žurite? Mogu da odgovorim, ali bez kamere. Aj, pa bez kamere, ništa. Ajmo lagano s kamerom, ako hoćete. Ne treba ni nagrada, evo. Možemo zamijeniti, ne, nije nagrada, pokloni u pitanju. Pa vidi, pitanje koje ne znaš možemo zamijeniti kako se zove sa nekom vježbom, tako da. Skoro pa ste već osvojili jer ste spremni. Ljudi treniraju, snimite ih samo kako treniraju, ja ću prošetati dalje. Brate, čini mi se da ti želiš, da ti znaš, ali... A ne, žuriš i ti, jel? Hoćeš da probamo? Nemoj životiti, nemoj majke. A vidi, evo, ako budeš znao prvo pitanje... Nisam raspoložen, brate, majke mi jedno rano jutro se sve naspavao, baš nisam. Što, gdje si bio sinoć? Nisam niđe bio, brate, nisam na zaspo na vrijeme. Aj, reci mi, evo, znaš li možda koji je najjači mišić u ljudskom tijelu? Vidi, najjači mišić u ljudskom tijelu, ako znaš idemo dalje, ako ne, ja idem dalje. Najjači mišić? Da, kvadriceps. Je li kvadriceps? Nije. Ne znam, brate. Ali upravo ga koristiš? Dok pričaš, koristiš ga. A, jezik? Nije. Jako blizu, vilice u pitanju. Ajde, ajde, otiću dalje, neću ti dosađivati. Da vam, da se malo oporaviš. Pogledajte kako su ljudi spremni, brate, vježbaju već od ranog jutra, što predlažem i svima vama. Počnite pomalo, možete da vježbate u studiju, vježbali ste neke, šta ste sad malo ulijenili? Evo, pitat ćemo ovoga čovjeka. Jel može 3 pitanja, mi vam uručimo poklon ako znate odgovor? Ne, hvala. Vidi, lagano je. Da li znaš možda koji je najjači mišić u ljudskom tijelu? Ne bih, hvala. Ne bih, hvala. Ćao, ćao i tebi. Kolege, ja ću nastaviti da šetam, evo idu još neke gospodine i gospođe, da pitamo i njih. A sjajne nagrade u pitanju. Air Fry, koji vam je trenutno na akciji, ako uđete na laptop centar, na kraju krajeva možete ući u donjem desnom uglu, možete da vidite tu, selektujete putem vaše kamere i vidite o čemu se radi, trenutno je na akciji ako ga poručite. Preko 5000 dinara košta, sve što je preko 5000 dinara, dostava je besplatna. Dobro jutro, da li želite da učestvujete u jednom laganom kvizu? Mi vam pitamo 3 pitanja, vi osvojite sjajnu nagradu. Pa nemoj, hvala. Vidu, pitanju je novi moderni ekspres lonac, bit će vam dosta lakše da kuvate, na 2 dugmeta se sve kuva. Ja, on je već kuvar, nemoj. Mom. On je kuvar, pa eto, pa ti si pravi. Imamo sve, sve imamo. Hvala vam, hvala. Pa imate i ovaj air fryer? Ma... To je najnovije nešto, to možda još nema. Ma ne, hvala, lepo, nađite nekog drugog, hvala vam. Dobro, dobro, hvala vama, svakako na čašici prijatnog razgovora. Kolege, ja ću otići dalje, gdje neđe da uđem, gdje je neka malo veća guža, prišao sam do Keja, ali izgleda još rano, ima ljudi koji treniraju ili ovako šetaju, međutim nisu u ovom trenutku vjerojatno raspoloženi za dublje razgovore. Rođen sam spreman, ovdje je bilo dosta ljudi, čak na neki i priđu kao da učestvuju u kviz, ali kao ne mogu žuri, mogu samo za 2 minuta, pa rekao ne mogu te sad uključiti, sad čekaj 5 minuta, ali vidiš to prođe. Ali naćemo mi nekog, nekom je danas srećan dan, sad je pitanje komerca, dosta stvari ispogađali da mi nakon cijelog ovog kruga budemo baš tu, pa da vidimo ko će imati sreće. Gospođo, dobro jutro, dobar dan. Danas je vaš srećan dan. Jeste čuli za air fryer? To vam je nova mogućnost kuvanja, odnosno ekspres lonac, dosta moderni, 2 dugmeta i to može biti jako brzo vaše. Ako mi odgovorite na 3 pitanja. Ja ću vam pomoći koliko god mogu, tu sam, šta god treba, tako da, da li znate koji je najjači mišić u ljudskom tijelu? Najjači mišić? Da, razmislite dobro, vi ga upravo koristite dok pričate sa mnom, taj mišić. Šta mislite, šta bi to moglo biti, šta je to najjače, za šta nam treba nešto kad doći onda... Pa... Kad smo nervozni, šta osim šaku što stisnemo, šta još stisnemo? Usta. Usta, tako da oko usta, koji bi to mišić mogao biti? Usne. Ne baš. Jezik. Ne baš, ali tu daje sve to tu. Lice. Pa dio svega toga. Dio svega toga, kako se zove? Ovo što kad pričamo, pomjeramo. Pa u... Zubi, gdje su nam to je? Uši. Ne, zubi nam nisu na ušima. Ne. Zubi su nam, znači mi... Zaloga je. Imaš jak ugriz i to ti je najjači mišić. Evo, sad sam vam bukvalno pokazao. To je...
Kako se zovete? Dobrila. Dobrila. Eto, da li znate neku Milicu? Milicu, da. Da, e pa ovo se rimuje sa njenim imenom. Ne znam, stvarno. Tako blizu, tako daleko. A, da li želite možda ajde da zamijenimo to za neki izazov pa ćemo onda ići sljedeća pitanja? Recite. Evo ovako, treba da priđete prvom koga vi vidite i da uputite neke lijepe riječi. Ili dobro si se obukao ili nešto tako. Ako to odradite ovo pitanje, priznajemo kao da ste tačno odgovorili. I ne morate dobro se obukao, možete što god vam pamet na pamet, kao, ne znam, dobra vam je frizura, bilo šta, samo da nekom vi uljepšate dan, a mi ćemo tako uljepšati vam. Ajde, evo, kogod da prođe, sad vi slobodno priđite, ja vas moram pratiti sa mikrofonom, recite super si se obukla ili obukao i nekom ste uljepšali dan, a ovo pitanje ste kao odgovorili. Može. To smo zamijenili, jel može? Može. Eto ga, jedan sjajan dogovor, evo, priđite slobodno ovoj gospođi možda. Ćao, nemoj bježati, hoći samo jednu lijepo minutu. Lijepo izgledate. Evo, rekli ste vi njoj, ja ću vam to uvažiti, mi smo joj rekli da ona lijepo izgleda, to što ona nije nama htjela da se okrenuti, da kaže bilo šta, to nema veze, jel tako? To je do nje. Pa to je do nje, da. Vidi, koliko ste upućeni geografiju i to sve? Pa onako. Da li znate Velika Britanija, Engleska, London, London je glavni grad, to znate? Da. Da li znate možda koja rijeka protiče kroz London? Ne znam. Ne znate? Ajde vidi, to ću vam priznati ako mi ispričate neki vic. Jo. Bilo koji, nema sad, pa šta ću? Pa ne znam. Smislite ga, još bolje ako ga izmislite sad. Pa ne, to je onda ne, stvarno, mislim, nikada nisam viceve. Pa eto, znači sad izmislite bilo kakav vic, ja ću se nasmijeti kako god da bude, još će biti smiješni vjerovatno ako ne bude najbolji. Pa nekada sam vjerovatno i znala sad i... Aj, pokušamo zajedno da sjetimo nekog vica. Pa ne, stvarno ne znam, baš ste me našli jutro s ovo... Ja sam pokušao da vam pomognem. Ako želite vic, to je zamjena za pitanje. Pa ne znam, stvarno ni jedan vic, ne mogu da se setim sada ni jedan. Dobro, ništa. Dobro, ništa. Ništa. Hvala vam puno. Ništa, prijatno. Pozdrav. Eto, bili smo jako blizu. Ja sam mislio, to je to, bio sam voljno ovoj ženi da pomognem koliko god. Vidio sam, prišla je ona sama put nas i rekao, to je to, pomoći ću joj. Ali, nažalost, ovaj put nije išlo. Ajde malo još uda da prošetam ili, evo, vidimo. Dobro, ovdje je žena sa djetetom, neću je smetati. Ipak ćemo proći vam, izvini, Boki. Još nekoga, ima sigurno tu ljudi koji bi želeli da daju tačan odgovor na ta tri pitanja. Siguran sam da ćeš naći nekoga, evo imaš još malo vremena, slobodno, evo čekujte, ljudi gledaju ti, ja mislim, traže. Da, sve manje i manje vremena, zato mi je krivo. Danas je vaš srećan dan. Osvojili ste sjajan poklon ako odgovorite samo na tri pitanja. Ajde, izvinite, doviđenja. Doviđenja, čujemo se u ponedeljak. Eto, čujemo se u ponedeljak, vi ostajete još tu sam. Da, televizija, Red TV, reci da gleda. Sad uživo idemo, slobodno ih gledamo. Stvarno? Da, stvarno, istina živa. Vidi ovako, mi vama postavljamo tri pitanja. Ako vi govorite tačno tri pitanja, vi ste dobili Air Fry, zahvaljujući našem prijatelju, laptop centru koji to dodjeluje vama. Znači, čuli ste šta je Air Fry, ako niste, ja ću vam reći. Ja nisam. To ja sam onaj... tehnički potpuno nepismena. Evo, sad ću vam lagano reći. Nemojte mi samo neka pitanja iz oblasti tehnike. Nećemo ovo. Znači, Air Fry vam je kao moderni ekspres lonac, na dva dugmeta skuvate sve. Od 10 do 15. Znam, to je ono jako veliko što... Tako, da, jako da, veliko, morat ćete sami da ga ponesete kući ili ako blizu živite, mi ćemo pomoći pa ćemo povesti ga i to skolama, odmah ću da dobijem. Odmah ću da dobijem. A su pitanja teška? Ja ću vam pomoći koliko mogu. Ajde. Eto, na pitanje ću vam pomoći koliko mogu. Prvo pitanje je, da li možda znate koji je najjači mišić na ljudskom tijelu? Znači, koji je to najjači mišić? Mi ga najčešće koristimo, taj mišić, svakodnevno. Srce. Dobro, srce koristimo svakodnevno, ali ovo koristite upravo sad dok pričate, mislim, srce koristite dok pričate sad, ali ovo vam treba da bi pričali sa mnom. Jezik. Jako je blizu jezika, čak šta više sastavljeno je sa jezikom. I sad se upravo dirate do vilica. Tog mišića. Vilica je, odnosno vilični mišić. I prvo pitanje smo odgovorili! Bravo! Idemo dalje i nastavlja se. Da li znate? Srce je najvažnije. Pa da, srce je najvažnije. Ako znate srce, to ste onda ste tu. Da li znate koja je ulica u Beogradu najviše puta mijenjala svoj naziv? Da li možda znate odgovor na to pitanje? Možda Maršala Tita. Nije, osim ako se nekad nije u istoriji tako zvalo. Ali ajde sad da vidimo. Srpskih vladara, kralja Vidite, Milena. Ako budete znali odgovor na to pitanje, ja vam mogu dati krunu, mada ću vam dati nešto bolje od krune. Znači, nije ovo što sam ja rekao. Nije ovo što ste vi rekli, ali krunu ste zaslužili ako budete znali odgovor na ovo pitanje. Čekaj. Ali mislite, malo krunu spominjem. Proletijskih brigada Krunska.
Krunska je tačna. Krunska je tačna. Ja nju znam i dalje kao piloteski brigada. Eto, vidite, a imala je još, ona je čak 12 puta promijenila svoj naziv. To nisam. U nekom dijelu istorije se također pozvala Krisna Pasunica. Eto, eto. Da si mi rekao najlepšu ulicu, odmah. E, pa vidite, sad znam, ako budem nekog sljedećeg pitao, kako da pomognem. A, recite mi sljedeće pitanje, glasi ovako. Da li znate koja rijeka, ona inače druga najduža u Evropi, protiče kroz London? Temza. To je to. Za sam kraj, pošto ste odgovorili tačno na tri pitanja, malo smo vam pomogli. Dobro. Ja bih volio mi na putu, dok mi krenemo sad tamo, da mi ispričate jedan ovaj vic. Au. Au. Jedan vic ovako, što vam prvo padne na pamet. Samo nemojte previše koristiti sad neke riječi, pošto jutarnji pro, ali ako želite, možete slobodno. Ja sam jako loša u pričanju viceva. To je još zanimljivije. E ovako, gospođa će razmisliti o vicu, mi ćemo prošetati da joj uručimo air fry i uključujemo se kod vas jako, jako brzo, drage kolege. Tu smo, kao što kažeš, ovdje je stvarno jako sunce, nema magle, iako je bilo magle, mi smo je s ovim air fryerom rastirali, skroz. Zapretite u donjem desnom uglu, upravo možete da vidite kako možete vi doći do ovog air fryera koji je trenutno na popustu. Samo kliknete na ovo dugme, uđete tamo i poručite ga, stiže kod vas. Pošto je cijena njegova preko 5000, stiže apsolutno besplatno i ovo može biti vaše jako brzo, hvaljujući eto, našim prijateljima Laptop centru, znači laptopcentar.rs, kome je lakše da ukuca, kome je muka da selektuje na TV-u. Mi smo stigli u Burazeru, samo da vidimo o čemu se radi. Lilja je sa nama. Lilja, za one koji ste se možda tek sad uključili, i odgovorila tačno na naša tri pitanja i samim tim osvojila nagradu našu današnju. Čula si i prije za Air Fryer, tako? Jesam, jesam. To je vrlo korisno i baš sam razmišljala da bi to bilo zgodno da ga imam u svojoj kuhinji. Eto, rekao ti kad sam ti prišao, danas je tvoj srećan dan. Lilja inače ostala dužna nama da ispriča jedan vic. Ona je pričala sa svojim suprugom, ako sam naravno, tako? Tako da ćemo čuti jedan vic Lilje od tebe, a onda ćemo vidjeti tvoju reakciju kada vidiš air fry. Da li znaš koji je najkraći vic na svetu? Ne. Hoćeš još jedan? Eto, dobili smo i vic, a sada ćete vi da dobijete air fry kako smo se i dogovorili, kako smo obećali. Ovo je poklon naših prijatelja koji su tu sa nama. Evo, vidite. Ja ga neću sad, kad stignemo možda kod vas, pošto smo odlučili, dobro. Mislim da je ovo teško da vi ponesete. Pomoći ćete mi, baš ste zlatni. E, mi ćemo povesti, vi u blizini, jel tako živite? Jeste preko puta u 63. Da, pa tako da bukvalno se možemo uključiti kod naših kolega kada stignemo tamo i donesem vam i onda na licu mjesta da vi otvori. Pozovite muža, neka spušti dobro skalper ili kako se zove nož ili nešto da otvori, da vidimo kako ćete reagovati, vidite kako zvanično izgleda. A, mi ćemo kreći, idemo do 61. bloka, jel tako? 63. Tu, odmah. 63. Aha. I onda ćemo se uključiti puta, vrlo ćemo brzo biti. Odmah je preko puta, vrlo ćemo brzo biti ovaj, ispred moje zgrade. Važi Ljiljo, dogovorili smo se sve. Idemo do Ljilje da ponesemo ovo i javljamo vam se onda. Bravo, bravo za Ljilju, veliki pozdrav za nju. Bravo Stefane, uživajte svi zajedno. Drage kolege, izvinjam što prekidam vaša dubokumna filozofiranja, ali nije zmijeni zbog mene, ja bih vas slušao rado, nego ljudi čekaju, žure, požurili su, čak ne mi prišao i suprug od Ljilje. Kako se zovete? Negovan. Negovan. Ja imam kuma koji se zove Njegovan, vidite, dosta sličan. Da, do duši Crne Gore, pa tako to je, to je vjerojatno isto. Uvijek ta razlika, jeste. Da, to je ta razlika. Ponijeli ste sa sobom alat, jel tako da možemo da... to već ste predali Ljilji. Inače, sa Ljiljom pričam baš ovako putno dok smo bili u automobilu, da ona inače nikad ne učestvuje, nikad ne stane kad je neko pita, niti čeka je pozovu na telefon, jel može anketa, ona kaže, ne može, žurim, radim sad, ovo, ono, tako Ljilja, ovo je prvi put u životu. Prvi put u životu i eto, posrećilo bi se. Tako da, eto, vratili smo ženu vjeru u ljude. Ajde da vidimo sad šta se ovdje nalazi. Ozbiljan jedan frajer, frajer o kome svi pričaju proteklih dana i nema s kim, nisam pričao sad kako ono na ulici idemo i kažemo šta je nagrada, otvarajte slobodno, kažu mi bi željeli ovo, inače digitalan je naravno kao što ste već čuli, trebalo bi da je crne boje, na njemu možete da kuvate skoro sve, svakako će vam uputstvo tu stići, ovo je nešto što bi većina ljudi svakako želilo u ovom trenutku da dobije, dosta ćemo olakšati kuhinju, mi vam želimo da sjajne ručke i lijepe događaje proslavljate i pravite sa njim. Ljiljo, tebi će ovo najviše vjerojatno pomoći, mada koliko suprug koristi kuhinju? Koristi. Eto, dovoljno. Onda. Onda i tebi i njoj svakako. Jedan od ova dva air fryer je vaš. A, to su dva. Da, da, dva. Jedan je vaš. Dovoljno. Jedan nam je dovoljan. Jedan je dovoljan, evo, otvorimo i njega da vide ljudi direktno da je tu, da ne bude posle da zove te, vidjeli ste u programu, su uručili praznu kutiju. Kamen unutra bio, nije kamen. Si tu dešava? Pa ne znam ja rekao da se nama ne desi. Do sada nije. Recite mi, Negovane, čuli smo da pričate viceve. Ja. Da, pa Ljilja je od vas čula jedan, čak i čula još neke, pa je ona izabrala koji će ispričati. Ne, to su... Evo ga.
Sve ćemo ovo koristiti, i ovo gore, i ovo tu, da vide ljudi, evo, čisto da vide. Unutra uputstvo. Da, unutra i uputstvo, imate sve, na kraju krajeva, sve što vam nije jasno, možete pronaći na laptop centru, ukucate bukvalno laptop centar, .rs, koristite ovo i kuvajte. Sanja Ručković, nego vam, da li možemo čuti jedan vic ovako na brzaka, prije nego se pozdravimo? Okruglo crveno ide gore dole, šta je to? Okruglo crveno ide gore dole. Nisam pametan. Predajz u liftu. Ispao sa pijace do koje Ljilja nije stigla. Ništa, Ljilja. Sad će momci da me vrati. Ništa, eto, vratit ćemo te na pijacu. Ljiljo, zaslužila si toliko od nas. Ljiljo, šta imaš još da kažeš? Kakav dan? Lep dan, neočekivano, prijatno iznenađenje. Ekipa divna, svaka čast, momci. Puno ste mi pomogli što ste mi ovo doneli do stana. Sad, ako me vratite na pijacu, daj mi pun pogodak. Evo da ljudi vide da ovo što smo pričali je stvarno istina. 4,5 litara je kapacitet, 1400 je, kako se zove, snaga. Carbon je proizvođač, air fryer. Sve najbitnije ste čuli, tako da imate dolje ovaj desni lik. Ili gdje dođe s ove strane. S jedne od ove dvije strane dođe, ja ne znam gdje je desno, slab sam u koordinaciji, tu dođe, ali tako? Znači, vaše desno. Moje lijevo. Uglavnom, kliknete tu, to je samo ga selektujete putem vašeg telefona i ući ćete na laptop centar RS i vidjeti sve ostalo. Kome je muka tako, kome je lakše da ukuca laptop centar RS, neka ukuca, vidjet će tamo sve šta ima, šta pozdrav. U ovom trenutku je ovaj air fryer na akciji, tako da ga možete i vi kupiti vrlo povoljno. A sve što poručujete kod njih preko 5000, inače dostava je besplatna i jako brzo stiže. Vama hvala još jednom što ste učestvovali. Hvala, hvala. Bravo, bravo za Ljilju, bravo za... Sljedeći put šetajte kuda mi šetamo. Da, Negovana. Gospodina Negovana, ej, Ljilju, svaki čas, bravo za tebe, Stefane, divno, divno. Ja samo moram da kažem da je Carbon srpski brand, Laptop Centar je firma koja ima svoj brand, a to je Carbon, svašta nešto nas očekuje od njih i od poklona koji su spremili, tako da ostanite uz nas, pratite šta ćemo to još sve deliti i dan u dan sve bolji pokloni.